Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu snimamo 24 sata sa mnom. I pošto sam ja snimala već poseban video jutarnja rutina, to nisam htjela sada da vam snimim. Dakle, ja sam moju jutarnju rutinu obavila i sada ću da pojedem ovu bresku i idem u akvapark. I evo, ja sam se obukla, izgledam ovako, obukla sam ovu majicu, šorc, dole japanke, imam ovaj ranac i sada mogu da krenem. Da, zaboravila sam da kažem, imam i ovu skrenču i trakicu. I sada mogu da krenem. Mama, tata, vuče, krećite. Inače, meni je ovdje baš super u Jagodini. Vuče, kako je tebi? Ekstra. I trudit ćemo se da nagovorimo roditelje da ostanemo što duže. I evo nas ispred akvaparka. Inače, moram da vam kažem da vam neću snimati baš svaki detalj, jer sam već snimala video o tome. Obavezno da pogledajte ukoliko niste. A ja sad idem da kupim karte i da uđem. Sada sam sjela da se osušim i onda idemo kući na ručak. Nama se inače u Jagodini svaki dan razlikuje i danas idemo ranije kući jer ćemo obilaziti muzej voštanih figura. I evo nas ispred muzeja voštanih figura. Deo kod kuće sam potpuno zaboravila da vam snimim, ali nema veze, snimit ću vam kako izgleda u muzeju voštanih figura. Sigurno da li mora da se stavi maska, ja ću je staviti. Čim smo ušli, dočekao nas je Novak Đoković, a iza njega su naši slavni košarkaši Vlade Divac i Aleksandar Đorđević. Pogledajte koliko su visoki u odnosu na mene. Voljela bih kad bi mogla da stanem baš pored Novaka da se slikam, ali ne mogu pošto je ograđen. Sada sam prošla pored političara. I evo, zastala sam pored čuvenog glumca Pavla Busića. Desanka Maksimović, Ivo Andrić, Nikola Tesla. A tu su i Vuk Karadžić i Dositej Obradović. Ovo je Sveti Sava. A ovo kralj Petar Karađorđević. I evo, Vuk popunjava knjigu utisaka, ali neće da nam kaže šta je napisao. Kada sam izašla iz muzeja, morala sam da kupim ovaj čarobni sladoled. Pogledajte kako je lep. I evo, došla sam kući, istuširala sam se, odmorila i spremam se za grad. I ljudi, ja sam spremna, moj outfit za večeras izgleda ovako. Odlučili smo da prošetamo malo po Jagodini da vidimo šta to ima zanimljivo. I dakle, obukla sam topić, suknjicu, patike, imam ove skrenči i ranac. Sada sam spremna da krenem.
evo sada se nalazimo u tržnom centru u Jagodini i slično kao Big u Beogradu. Super nam je ovdje, sada šetamo i uživamo. Pod je popločan i ima dosta zelenila. Jao, pogledajte ovo, ovaj dečiji deo je preslave. Da otputujemo, uvek moram da kupim nešto što će me podsjećati na to mesto i odlučila sam da ovaj put to bude magnet. Sada prolazimo kroz najlepši deo u Jagodini, park u kome se nalaze vodopadi. Sada smo seli malo da odmorimo, kupila sam ovaj sladoled i ovdje nam je predivno, slikala sam i snimala sam par tiktokova i stvarno nam je super, ovdje prelepo je. Mnogo mi se sviđaju ova svetla, plava, crvena, zelena, naročito žuta, prelepo je. Sve me ovo podsjeća na neku bajku. I tako se polako završava ovaj dan. To bi bilo sve za ovaj video. Obavezno ga lajkujte i prijavite se na moj kanal ukoliko niste. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!